Duga je i uspešna saradnja koju naš grad ima sa Helpom. Novi projekat podržava nemačka vlada sa 43.389 evra, a grad Vranje sa 14.400 evra. Cilj je jedan, da se smanji siromaštvo. Biće podržano, dakle, najmanje 15 biznisa, novih, dakle, u delu otvaranja radnih mesta, poslovno stručno obuka, obrazovanje, iznos po grantu, dakle, će iznositi 2.400 evra, dakle, i naravno, dakle, da će posle toga, posle stručne obuke, doći do monitoringa onoga što smo realizovali ovim projektom. Želje je da pomognemo svim onima koji žele da dođu do samozapošljavanja ili da neki način malo drugačije regulišu svoj radni odnos, da pokušaju da sami stvore neki mali biznis. Meni je stvarno zadovoljstvo da kažem da je ovo 17. projekat po redu koji Help radi u saradnji sa gradom i ovom prilikom se zahvaljujem gradu na jako uspešnoj i obostranoj saradnji koju ima sa našom kancelarijom u Vranju i sa kolegama, a naravno na korist građana grada Vranja. U projektu smanjenja siromaštva i unapređenja mogućnosti zapošljavanja marginalizovanih i ugroženih grupa stanovništva sa fokusom na Romkinje u Srbiji, koji finansira Švedska, danas je 18 žena i 22 muškaraca potpisalo ugovore o dodeli opreme u grantovima od 1.500 do 2.400 evra. Oni će opremu koristiti za započinjanje mikro i malih biznisa i to 15 zanatskih i 25 uslužnih delatnosti. Sa proizvodnjom tapaciranog nameštaja, proizvodnja i popravka u jednom. Znači mi mnogo u smislu opreme da mogu. Koliko zaposlenih? Za sada nemam, jedini sam ja. Pa na instrumente, da kupimo nove instrumente, da se imamo narod. Biće veselo. Da, no. Do sada je kroz projekte Helpa u našem gradu podržano 478 ljudi. Vrednost ovog projekta je 155.324 evra, a grad učestvuje sa 6.300 evra. U 17 projekata koliko je do sada Help realizovao sa Vranjem, uložio je oko 1,5 milijuna evra. A naš grad učestvovao je u svim projektima sa preko 30%, tako da je uložio sigurno preko pola miliona evra.